Svojevrsna kruna višedecenijskog rada na inovacijama Ostoje Rajića iz Novih Banovaca trebalo je da bude prodavnica patenata i projekata u Novom Sadu, ali je tamo naišao na loše saradnike, pa će pravdu potražiti na sudu, a neuspešan je bio i pokušaj otvaranja prodavnice u Staroj Pazovi. Pokušao sam u Novom Sadu i tamo nisam imao dobre saradnike i morao sam zatvoriti. Pokušao sam u Staroj Pazovi, to je nažalost moj zemljak komšija iz Bosne, i da zaposli njegovog sina, i kad sam sve spremio, uložio sam, robe sam pozajmio od kolega, znači oko 11.500 evra koja sad tu stoji, čeka da se rasporedi, i kad je trebalo da krenemo da radimo, ja zvao na posao, on spava. Iako penzioner, aktivan je više nego mnogi mlađi od njega. Kaže da još nije otpisao mogućnost otvaranja radnje u Staroj Pazovi, ali će ipak patenti projekti biti prvo ponuđeni u Fruškogorskoj ulici 76 u Novim Banovcima. Ovdje će se nalaziti prodaja projekata, patenata, proizvoda pronalazača i još neke druge slične robe koja doprinosi boljem standardu za zapošljavanje građana. Ovdje će biti ponuđene i elektrane, hidro bit će ponuđene i sistemi za navodnjavanje, protočni bojleri, slavine koje greju vodu, kopirao Delimano. Ja sam ga upozorio i oni više ne reklamiraju na televiziji. Sad ću da ih predam sudu, tražit ću 3 miliona evra za odštetu, 1 milion evra nek pripadne advokatu, ja sam tako napravio program, tako imam tako 3 patenta ukradena, na taj način i pokrenut ću evropske advokate da se zaustavi krađa znanja, to je najveće bogatstvo. Ostoja će pružiti mogućnost investitorima. Investitor koji želi da investira da u nov projekat, moće da kupi projekat. Ili da uđe u zajedničku proizvodnju, ili da, recimo, uloži sredstva pa da neko treći to proizvodi. Volio da to bude na opštini Staroj Pazovi, ali ipak tu sam se ja nekako smestio i dobro radim, uglavnom pozitivno, radim i ljudi ovo cene. Na ovoj adresi je i sedište Unije pronalazača Srbije i dijaspore Testino jedinstvo, koju je osnovao sa ciljem afirmacije domaće pameti. Ovo je mlada organizacija koja mukom opstaje. Imam podršku od opštine Stare Pazove i zahvaljujem se, ali da vam kažem sad, u onom ugovoru, tamo se ne traži predračun, ali oni lično traže predračun i to mi se ne dopada. A i sad mora da se maltretiram, da predračun idem tražim, pa posle opet da izdam račun, ja sve to hoću da opravdam preko računa. Iako je više puta bio iznevjeren od loših saradnika, kaže da su mladi ljudi naša budućnost. Mora biti žrtva, kao što sam i ja u 70 godina, žrtvujem sebe za sve nas da bi pomogao, prvenstveno mlade, jer imam unuke, imam mlade ljude, oni su jako dobri, odlični đaci, dobri, vaspitani, vredni, radni i tako želim da pokrenem omladinu da radi. Omladina je buduća zemlja, ali ja ću se boriti i dalje, ja ću pokrenuti ovo što sam do sada forsirao pokrenuti, jer nauka mora da pobedi sve probleme u društvu. Uporedo sa pripremom prodavnice, Ostoja Rajić radi na patentima od kojih su neki za poznatog kupca. Prodavnica će biti otvorena uskoro. Kontakt telefon je normalno 022 210 0657.